Dokoli se Gubim. zajeba. Ravnotežu. Čemu? Jeste nikad ne desili. Čekaj, pusti, a ti ja gas. Šta? Vidi tu mene. Vidim te, to se vidim. Vidi me, Vidim. Ustaj se jebe. Daj ti se. Daj ruku, ja moram. Ustaj se jebe, ako rabi Ustaj se, opiško. Da bi samo skurit, molim. Neć, pa nema ništa. Vi sam fali jednoga. Na kraju. Daj, usta. Evo budala. Čekaj, evo Kušinića. Kako je okinul s glavu. Ja, 45, ja Evo još Kušinića. Daj, kaj to jebote. Čekaj. Čaj. Sad ću te ja staviti na Aj, Kušinicu. glava. Zdravlji čiksi, ovo noća sam. Što? Daj. Daj malo kruška samo. Čekaj sam malo.